Dundzielskie Piwo wam przedstawia. Uff, to jest zaladło ovako. Uff, evo ga. Zima. O, doneo si! Ih, naravno da sam ga donio. Ima moj Mirka na ovakvim garaži 20, razumiješ? Ajde, pali! Pali, nemoj da nam prođe! Ne bi oni grejanje pustili u firmi, to je strašno. Ajde. Želi rad, nemoj da brineš. To će pogodimo i zatrke. Dobro, i zatrke. Dobro, i zatrke. Ajde, živjeli, da posao svršimo sa sve. Što su svešni Srbijanci? Ajde, dečkalje, kako u gore. Ja viš... Vida što im bježi. Vida... Ajde, trčanje. Dobro. Nema bolje želje. Treba da se zagrejem. Kao Slavovu Lampašu, isto izgleda. Samo što vama treba mala čekičica. Mrš, mrš, Slavovu Lampašu. Ti normalan. Ti ćeš meni da govoriš šta sam ja. Šta gledate to, a? Meni fali. Što ovdje ladno ovako? Dođi pa vidi sam šta gledamo, znaš. Možda ćeš ti nešto dobro i vidjeti u životu na televizor, ne ona tvoja sranja. A? Šta je? Crno-belo, a? Šta je ovo serija za daltoniste, a? Bam! Izađi, ajde malo, jedi, umije se okupatilo, molim te. Ljubavno seoski način, dečko. Što Živan kaže? Ljubavno seoski način, što kaže Živan moj. A za daltoniste? Može biti da je za daltoniste, ali ovo je serija kako ti u životu nisi gledao svom. To je prva serija koju smo baba Živan i ja gledali zajedno. Ede. Pusti mu Đorđe, to su njegovi Srbijanci, svako večer baba kaže i ja upali. Prva pa serija. Ne, nije to prva. Prva koju smo gledali je bila Stanica, ona ranžirna stanica. Ranžirna stanica Bijevička. Ne. Prva je bila koju smo gledali, to su Mendo i Slavica. Mali onaj medved Mendo, što priča iz Trbuha, i mala ona iz Hrvatske Slavica. Ali što ti njemu uopšte objašnjavaš, majke ti mile? Šta ti, što, pa oni samo ova sranja i gledaju ta njihova generacija. Pa šta ti misli, pa šta bi nas dvojice gledali da nema tih starih serija? Ajde, reci ti meni. Ajde, reci mi, ajde, ti više nemaš jedne dobre emisije o životinjama na televizoru. Kako? O životinjama jedne dobre emisije o životinjama. World of survival. Opstanak. Pustinja Gobi ili Šam oduvek je bila otvorena ka istoku. Mala antilopa traži svoje roditelje jer se najela soli i nema vode da popije. Tekst čitao Dragan Đurović. Opstanak! Najbolja serija ikad o životinjama, znam sve epizode na pamet. Tako je, Đoko, tako je. Ajde, molim te, sad ne znaju ništa. Ne znaju da naprave jednu običnu emisiju o životinjama. Da, pa a Brada Belami? Sjeća se Brada Belami, jednijekasto ga je pojelo na Borneu, ga pojelo oni mali ljudi bez palčeva. A ja ti kažem, taj što je znao napraviti emisiju, on ispod sekvoje dođe, baba, baba, drveta, razumiješ ti, i on nađe govance ili nešto što mu treba, kad ga on zamiriše, on tačno zna jer gnu prošao, on će snesti jaje i ko je da kažem jednu sezona parenja. Brada Belami živi na krfu, samo za vašu informaciju. Pojeli ga na Borneu, raskuvali. Ne, nego živi na krfu. Raskuvali, 24 časa kuvali, to sam čuo, ovi što imaju kosti. Kako, nego ne možda ne dogoći. A da ne internet. Pričamo o obrazovnom planu. Evo samo sedi. Muzika je puter sreće. Šumaš uz reka zvuk. Pudo moje tetke dime, majka neće. Muzika je muški drug. Muzički tobogan. Dolazele najpoznatije zvezde ondašnje Jugoslavije. Čobi kad zapjeva, razumiješ ti? Čobi peo. Ili je pručurak, ljubičasti čičak. A Korni Kovač. Dobro, shvatio se. Ne dam ti sličicu svoju. Aj, nemojte opet da pričamo o tome kako je prebilo super, a kako sad ništa ne valja. Sve stoji, ja sve razumem, stvarno je prebilo super program. Stvarno znam. Znam i gledao sam i ćale mi pustao. Znam, ali ima i sada. Nemojte reći, serije su vrhunske. Stvarno, samo što ne gledate vi strane serije, evo, pogledajte Office, pogledajte House of Cards, pa da ne kažem koliko ima i dobrog domaćeg programa. Ko je dobar domać? Ima, ima. Stvarno ima. Ja strane ne gledam i ne znam njihov jezik i neću to uopći. Znam. Ali koje su domaće? Ajde, recite ima, ova sranja što vi je pravite. Nije nego. Znaš ti kad čovje dođe da pjeva u tobogan, to ori je sve. Ili, ja hoću život. A to sam pogledao 10 puta, Bjelan.
život. Mogu pa stotinu puta da gledam. Hoću dlaku poput tigra. Život nije nježna čigra. Da, da. He, druže moj, a šta vi danas pravite? Pa pravite, ima šta šalaje, starletne, starije, zvijezde ove, zvijezde one. To je to, to je vaša generacija. Tu je sva mudrost vaše generacije i slika ove države i zemlje. Evo, evo. Evo, pusti. Evo, čekaj sad, evo, da pojačam. Ali ja to ne volim da gledam. Ja baš to ne volim da gledam. Ti, tvoja generacija, ovo najbolji. Ne, to volim, baš ovo. Evo ti ovo, evo ti. Evo ti, evo ti ovo. Glevo, to je njegov. Ne, ajde, ovo oni obožavaju. Snajka, ovo kad vidi, to je prikovano za kauč. Ne može se najlona odljepiti. Da, da, druže moj. Ja to nekad. Ovo, gledaj sad ovo. A ovo, šta je? Ovo je mera vaše generacije. Da se slikate goli starlete, pa onda po staklu. Svađe. Samo prostaklu. Vidite, ova gola se skinula skoro. Ovo da ti krenu šalim, čarapi, da ti krenu šalim. Ode se kupat, o? Čarapi. Vidi ovo. Što ne puste da vidimo u kupatilu? Pa nemoj mi prebacivat na ove što se svađaju. Vidi. Čekaj, vratić. Ma daj tu, gasite to, neću gledam tu kad neko nekog vuče za kosu kroz stan. Ajde, gasite. Ajde, dosta je bilo. Što će ove ljede idu same da se tuširaju u klozet? Kako mogu dvije su ženske? Kako ih nije sramota da opuštaju ovo radno vreme? Ovo treba ukljati. Ja nije sam vidio da su se žene poljubile. Baba moja, gledaj. Kako ih nije sramota, babe moja, da je puštaju ovo da ona gleda. Šta je ovako ladno? Ladno, ladno, kad se sjedi, jebi ga. Imam ja gunjeva, može i do minus 25 tu u ormaru. Čit, čit. Dva odsto, od 2017. Čit, čit, čit. Ja razumem ljude. Oni kažu, pa šta to nas briga? O tome što Vučić govori, ja to još ne vidim u svom džepu. Neki video od početka godine bit će im malo lakše. Sredinom i krajem sledeće godine bit će im mnogo lakše. Što su reklame? Baš da, Bedak. Bedak. Hvala.